Slobodan Glumac je bio direktor Borbe kad je krenuo studio B i na neki način on ga je smislio, a kasnije ga Dragan Marković realizovao. Isto tako Slobodan Glumac je bio i direktor studija B i od 1981. godine borio se za ovu televiziju koja evo danas kreće. Slobodane, ne ljutiš se što smo te uznemirili, ti si pre dva dana, tri došao iz bolnice, ali je jak povod i sigurno da shvataš da je neophodno da ti budeš jedan od prvih gostiju u ovom našem programu. Naravno, povod je jako očigledno, to je jasno. Da li si očekivao da ćeš ikada govoriti na ekranima televizije Studija B? Pravda ti kažem, jesam očekivao, ali su se svaki put nade nekako bile iznevaravane. Mi smo, kad sam ja došao u Studija B, televizija Studija B nije bila samo ideja. Već je u stvari bili su učinjeni već prvi koraci, nabavljeni uređaj, moglo se startovati. Mi smo tada smatrali da je prirodno da krenemo. Razgovarali smo sa nadležnim političkim faktorima u gradu, to je bio takav običaj, moram reći da su, koliko se ja sećam, svi gradonačelnici od Branka Pešća pa dalje podržali tu ideju, shvatajući da bi televizija Studija B samo dopunila ono što radi televizija Beograd, da bi to bio neki doprinos Beogradu. Čak je postojao i zvanični papir između gradske konferencije Soc-saveza, 202 i nas, jeste, da krene ta televizija. Jeste, taj jeste. Politički dokument koji je neophodan da bi se dalje išlo. Naravno. Međutim, uvek se u posljednjem trenutku javio neko iza scene, jeli, ko je celu stvar zaustavio. Monopol se teško ispušta iz ruke i ubeđen sam da su drugovi iz televizije koji su ometali početak rada televizije Studija B u suštini grešili. Oni bi dobili neku konkurenciju koja im ne bi mogla ugroziti u suštini poziciju, ali bi ih naterala da bolje rade. Čak je i sama ideja o stvaranju televizije Studija B na neki način pomogla televiziji. I obogatila njihov. Jeste, jer mi smo, kad se oni odlučno opirali, predložili da radimo, da pravimo samo jutarnji program, da time nećemo ometati televiziju Beograd ni u čem, jeli, oni su naravno i to uspeli da zaustave, a onda su sami osnovali jutarnji program jer je bilo jasno i logično da je takav program Beogradu potreba. Jesu sve imali u svojim rukama i kadrove i tehniku, naravno. I naravno ono što je najvažnije, imali su vlast, imali su frekvencije, naravno. Koje Studio B nije mogu da dobiju. Najvažnija je vlast. Ali u svakom slučaju, inicijativa Studija B je doprinjela da bude mnogo potpuniji taj program u našem gradu. Sasvim tako, sigurno. Od Beogradske hronike preko jutarnjih programa. Sasvim sigurno. Sve ono što smo mi predlagali i zvanično izlagali pred predstavnicima grada, to je televizija Beograd shvatila da je neophodno i ostvarila, jer je imala mogućnosti, sprečavajući, nažalost, Studio B da studio to uradi. I kao vrsni, iskusni novinar i možda među prvima u ovom našem poslu, kako procenjuješ, da li ćemo mi uspeti da se izborimo na ovom tržištu i da li ćemo moći da konkurišemo na pravi način ovoj velikoj, takozvanoj velikoj televiziji? Ma ja mislim da... Da nam prognoziraš. Studio B to može. Studio B to može. Studio B treba da pravi televiziju onako kako pravi radio. Kao što je mali Studio B sa malim sredstvima kao radio stigao na vrh u gradu i ne samo u gradu, po popularnosti, po slušanosti. Zato što se prirodno ponašao i ponaša, što govori građaninu ono što je građaninu neophodno. Tako i televizija Studija B, koja će nesumnjivo raditi u stilu Studija B, ima veliku šansu i ja jedva čekam da to počne. Hvala lepo na ovim dobrim željama i želimo ti da što pre pozdraviš i da nam se pojaviš kao autor u nekoj od emisija. Hvala.